Vučić danas sa Makronom i Putinom, razgovori pre kriznih štabova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić razgovaraće danas telefonom sa predsednicima Francuske i Rusije. Glavne teme biće borba protiv virusa, nastavak saradnje sa Evropskom unijom i potvrda najbližih prijateljskih odnosa sa Rusijom. Vučić će telefonom razgovarati sa Emanuelom Makronom i Vladimirom Putinom pre sednica kriznih štabova zakazanih za danas u 18 časova. U pitanju su sastanci kriznog štaba za suzbijanje zarazne bolesti COVID-19 i kriznog štaba za otklanjanje nastalih i sprečavanje mogućih štetnih posledica zarazne bolesti po privredu. Nakon toga predsednik Vučić će se obratiti javnosti. Postoji još mera pre uvođenja policijskog časa od 24 sata. Predsednica vlade Ana Brnabić kaže da će na današnjoj zajedničkoj sednici dva krizna štaba razmatrati da li je potrebno preduzimati 24-časovni policijski čas. Upitana da li postoje neke mere koje se mogu preduzeti do uvođenja 24-časovnog policijskog časa, Brnabićeva je odgovorila potvrdno i dodala da će onda danas biti razmotrene. Postoje još neke mere, mere kojima nismo pričali, da li je to zatvaranje žarišta da se virus ne bi proširio u nekim gradovima gde nemamo i dalje ni jednog zaraženog. Postoje još neke mere do potpune zabrane kretanja, osim do prodavnice i apoteka, vikendima, kada vidimo da je najgora situacija u disciplini. Postoje još mera i pre uvođenja tog policijskog časa, a neke ćemo danas razmotriti. Građani će, prema njenim rečima, biti informisani da bi znali da se organizuju i zato nema potrebe za panikom. Čini mi se da kao društvo sve bolje funkcionišemo. Svaka nedisciplina će nas skupo koštati, kao što smo to od početka rekli. Sada, kada smo ušli u ovu četvrtu nedelju, potrebna nam je gvozdena disciplina i ovu borbu ne mogu da pobede lekari i zdravstveni sistem, ni vlada, ni predsednik. Koliko god zaštitne opreme nabavili, ovo moramo da pobedimo zajedno i svaki pojedinac ima ličnu odgovornost, kazala je ona. Brnabićeva je istakla da je potrebna solidarnost građana i da će što smo disciplinovaniji biti manje restriktivnih mera, ali da u suprotnom se država neće libiti da donosi još restriktivnije mere. Zahvalila je velikom broju sugrađana koji se pridržavaju mere i ukazala da u Beogradu, koje je ogromno žarište, postoje problemi posebno vikendom. Nije problem da kršite policijski čas, da se maskirate, već da time to što činite ugrožavate i vas i neke druge ljude. Niste solidarni sa drugima, poručila je ona. Brnabić je u jutarnjem programu RTS-a kazala da postoje mediji koji će svaki put naći nešto loše u tome kako Srbija se bori bilo čim, od ekonomije do sada ovoga. Kada pričam o tome, želim da zahvalim svim lekarima, njihovim timovima, svim medicinskim radnicima, naučnicima. To je ozbiljna borba i jeste ratno stanje. Kada pričam o tim brojevima, onda bih zamolila ljude da pogledaju kako izgleda u Srbiji, kako se dobro bori u odnosu na to kako izgleda u nekim drugim zemljama regiona i bogatijim društvima, pa da onda pričaju kako Srbija stoji. Brnabića je potvrdila da u Italiji ima 13.155 mrtvih i da taj broj konstantno raste, da Srbija prati tamošnje stanje, pre svega da vidi šta može da očekuje kod sebe i to spreči. Premijerka je istakla da se država ne bori za što manje brojeve, ne upoređuje se sa drugim zemljama, već se bori za svaki ljudski život. Izrazila je žaljenje zato što mora da brani zdravstvo i zdravstvene radnike od takvih gluposti i laži koje su lako poverljive.